uvodu priču. Probamo nešto što ne znamo mlijeko. Šta je. Piše samo drink milk. Čekaj, sad pijemo mlijeko, brate. Ali što ovdje piše? Miriše kao mlijeko. Malo je brown. Ali fino, brate. Mlijeko sa prženim šećerom. To je moj Taja pravio kad sam ja bio mali. Sušeni mango. Čekaj, još jedan put je. Bravo, jeste. A, ovo nije zla. Prelepo. Kao komad crepa izgleda. Crepa. Meni je prelepo. Ovo je mango. Dobre. Mango miriše kao ananas. Rekla moja mama da mi se ne dopadaš, gledala Coca-Cola Light. Di ste rekla mamu? Ima isti ukus kao kaj si ja i miriše kao ananas. Ništa ne dešava što je crklo svetlo. Drago mi što se ovo desilo, končno ćemo uzeti neku lijepu sjelicu. Nije mi dobro, čisto se naglasio. Zašto nije dobro što se naglasio? Zašto su mi ovaj u kancelariji vodili da jedemo negde i jeli smo neku hranu, ljutu. I šta sam da radio? Ja kad jedem ljuto, ja onda se protaram pa moram ići u WC naglo kad ja ne planiram. I sad smo išli da kupimo sjelicu i hvala Bogu što je u prodavnici brate bio WC. To je sve što ću reći. I šta još nije bilo u prodavnici u WC-u? Sve je bilo. Ne znam čemu priča. Ima dvije? Ništa ima. Konfete, brate. Zanimljivo što stoji na dvije stolice sa bojeći jedna puća. O! Samo ne znam šta se dešava. Darija pokušao bude Vesić. Cijelo grlo je otpalo, brate. Pa ovo samo Vesić može popraviti. Vesić, šta radim, ostaje u komentarima. Znači, viš, ovaj deo si izgleda otkačio. Kontaš, ovo što je žuto, ovo što je bijelo. Ovo što nemam da odvrnem, zapeklo se. What? To Vesić zna šta treba da ponese kad bude ulazio sljedeći put. Ovo nekad zagorila Bog. Kako će ti se zvati kanal Vesić 2? Propuo sam ona zavrća sjelica, ajde imamo da radim. Wow! Aaaa, konačno smo beli, brate, kamera izgleda dobro. Jako dobro, izgleda ono iza tebe žuto. Ljudi, više nismo, brate, ono, žuti. Nije da ja imam ništa protiv žute boje. Sad ćemo se malo odmorimo. Nisi rekao šta nije bilo u prodavnici. I onda Dario kad izašli iz prodavnice mi je dao ključe od kola. I rekao ti vozi. Samo ja vozim kola. Došlo mi ovo vrijeme da vežbaš i ti to dobro da vozi. I rekao je, peče me. Stopao koliko tu mu vozi kola. Obri se ovo. Ne bit lijenka. Ne bit lijenka. To je bio toalet papir. Bežen me. To što nije smiješno, nije htio ništa uraditi, ne zaslužiš moju pažnju. Ljudi, pišite u komentarima da vam je bilo smiješno. A zato se svi smijeli u jučerašnji klip gdje sam pao. Ha ha, 8 minuta. Vi volite kad se ja povređem. Šta mi? Nemoj! Boli me stomak, brate. Šta si radi u WC-u? Gordana, šta svi radi u WC-u? Ti budala, brate. Ja upišem. Uzatila si puno čašu vode na noge. Vidim, mogla se skroz. Na toliko sam se uživao, brate. Koliko ja već igram? Više od sat vremena. Brate. Koji si ti budala, brate? Kad igram ja, ja sipam vodu po nozi. Pa tako te nalazi. Zašto sve mora biti s vodom i s nogama, brate? Odradim trening i družimo se. Što je radio? Ovo je bilo gameplay. Zašto ti u svakom klipu izdaš kod ti se završava, brate, svijet, onako? Ja nemam tetovažu, ne planiram se tetoviram. Ljudi koji imaju tetovažu, ne mislim da su budale. Jedan mojih najboljih drugara je Triki. Doduše, Triki je budala, ali ne zbog tetovaža. Neko zašto verovam se mace da su na zemlji. Ču, ne znaš šta općeš. To nisam ja rekao Triki. Eee... Ja verujem za mace, Dario ne veruje. A bili smo nego odsupstveno? Bilo bi to zanimljivo da se stavi. U naslov klipa, clickbait ljudi, nije clickbait, stvarno ćemo sad da crtamo tetovaže. Nijećemo stvarno crtom. Pa crtat ćemo ih, neće biti stvarno tetovaža, će stvarno biti nacrtano. Brat, ti živiš clickbait sada. Znam kao sam čela ovo, brat. A? Bila bi... Pa nema velike razlike, iskreno. Džubre jedno. Nije velike razlike. Vidite, ovo je džak od 120 kila. Nije velike razlike. Možda fora ti i ne gledaš? Ja neću gledat, žmurati. Aj prvo daj ruku da testiram ja ovo. Aj ja. Okej, test uspješan. Ej! Šta je bilo? Jako gorica. To je živinje. Nemoj se smeti, nad sve si mi izdeformisao. Pa već se gledaš.
Nemoj se smeti, budala. Gordana. Još se kao, hvataš se za glavu, pa ne radi. Ne dira ništa. Ne mogu se koncentrišem, boli me rame, brate, ovo uopšte nije lako. Čekaj, stani, gde je ova strana? A, brate, mi, znači, dva slova sam napisao, koliko je prošlo? 5 minuta, dva slova sam napisao, znači, ajmo, molim se, sabere se. Gordana, brate. Žveno moj, smiri se. Kako si ti udala, ti nisam ovo. E, plaćam, bukvalo. Vratno ovako radi ovaj profesionalni tattoo artist, ne? Šta sad smiješ? Izdobro neko besnilo, brate. Znači, ovaj mač će ti biti, brate, pendre kako se budeš smela. Prekni! Pa nemoj se, brate. Ovo izgleda ko neke arapske slova, brate. Brat, na kameri izlaš opasno, a nemoj gledati. Tvoj oči. Moli se. Wow. Wow, brate, u stvari mi dobro stoje. Izlaš ko neki gangster, brate. Da, ovo. Look epic. Baš mi dobro stoje. Yo, bro. Sam, bro. Pa jes ti ura. Tebi se sviđa, a? Kova, pa jes po glavi? Da. Pa ti nisi normalna, brate. Šta je ovo, brate? Ne znam, neko granje, brate. You probably think that you are better now, better now. Ovaj, moj eyeliner mi se obrisao. Daj mi eyeliner. Gledajte ovo, ljudi, nisam make-up artist, ali... Mogu da popravim. Nikad nisam šminkala ovako na kameri. Bro, jako je teško. Ja inače jako dobro znam da radim eyeliner. Šta bi ti uradio sam ja ovako istetoviran? Ne bih te gledao. Nikada mi sad gledaš, stalno si u VR-u. Ovako kad te ja ovako sad gledam bez kamere, ako zanemarimo da je jako loše istetovirana, ne znam. Ja sam magoća, njiii. A ovako izdaš kao da ono, imaš problem. Kao sam neki geto cute, ono. Ište ja sam opusno, njiii. E prvo ću ovaj xićan se vidjeti. Između obrva. Ti u stvari dobro citaš, a? Pošto znaš da radiš sa eyelinerom. Ti me piši. Hugo boss. Ne Hugo, onaj si TV, ja sećaš ovo. Ne, ne, ne. Sećaš Hugo, brat, si TV, ja, brat, igrice. Sjećam se, da. Ajde sad. Uvijek. Ajde, proveram da dobro pišeš. Iskreno, jako smiješ kad se neko tetovira gulica. Znači, da polaka nek zjedu mu ubatiš u usta. Zašto? Fuj, brat. Sprova neka kjeru to da uradiš. Ej, ti ubatiš kao... Kao što se desilo? Provajte to s vašim kerovima i pošaljite mi snimke na Instagramu. Ti si znojav. A sad ne mogu ja bristi, izmini. Želite mi malo prozor da se ladim? Ne moram. Šta piš? Šta piš? Ništa. Gordana znači napućit se kare. Mislim, sad izmimo ovo nešto. Ja sam dalje, imam samo 5 kila. Piš ceo sastav, onaj srpsko kornet. Šta radiš ti, Bud? Češ me, Bud. Rekaj, po ušima nije ti to važno. I na očima ono, daj oči. Wow, brate, što koliko je creepy. Gordana, nemoj kod ušiju, čudu nosi. Sad će namjerno. Sad će namjerno. Ovo će jete namjerno, kako? Pa nema mi bosti uši, brate. Bro, ne znam šta ti crtam, mogu bez zmajca. Može. Trik je sviđa ovaj deo. Kada bi moj bio... Odgovor, ne možeš zašto ne postoje. Ovdje se trikio ne bi ovo sviđalo. Ovo se izgleda kao neki ono propali dečak. Ajde. Gleda sa strane, pogleda. What? Ovo si ovdje doraslo, izgleda kao neki Iron Man. Pozdrav s strane. Piše triki. Triki piše? Da. Šta mi na čelu piše? Piše 120, ja sam debeo 120. Znao sam, znači. Ono automa... Au, brate. Automat si izgledaš tako 20 puta opasnije, brate. Pa da. Alo, bre. A ti dalje znaš kao beba. Znam ko opasna beba, bre. Dožmuri. Ma, znam ko mi se neko posao. Izgledam zrikao. Au, tebi stoji, brate, bolje nego meni. Daj. Nemoj gledati izbliza. Aj, ja, izgleda ko neko ako me mrzi, brate. X sam dobro nacrtala. Nacrtao si dobro x. Če se crta x to spiše, brad? Ajde, vrijeme da dustanem u života. Što ljudi, skidam ovo i to je kraj. Čim si skida ovo? Pa... Daj vamo tečnosti. Sapunom, ajde da ću. Sapunom? Imam sapun za lice, bukvalo. Si ti bolest? Ne mi gura, prasite usta. Au, loš izla, brad. Kamer je mnogo bolje, brad. Aj, opriši vodom i onda pogledaj. Pogledaj se. Pa ja moram ići sutra na poslu, Gordana. Viš se nije skidao. Znam ja šta najbolje skida. Ne, uzmi celarnu.
Evo ne! Gle, kako skidalo! Fuj! Što da ga misli da će ti ostati to sutra. I smicarno. Što bežiš, što koračaš nazad? Kakav je ugalj, brad. Ne, to nije mincarno, to se ne stavlja tako, to je sapno. Što gle, skida kuludo se. A ovo uši, brate, to ti nikad neće prostiti, imat ću crne uši. Jede mi se pizza, brate. A jedemo pizzu. A jedemo pizzu. Ćemo jest pizzu. Hoćemo. Ajde.